Dobar dan, profesore. Ja se izvinjavam što kasnim. Zašto kasniš? Pa ovako, profu, ja sam se spremio za školu, sve a u džabu i krenem ja lagano, odjednom čujem nešto puca. Ja gledam levo, ono i dalje puca. Gledam desno, ono i dalje puca. Gledam gore, ono i dalje puca. Pogledam dole, kad vidim, puca mi kurac što kasnim.